Ekrem Jevrić se izuzetno snalazi u ulozi gazde zato što je već ovde boravio i tačno znao šta treba da se radi, kako da podeli poslove, što mislim da niko ne bi od novih ukućana mogao da se snađe u tome. A što se njegovog autoriteta tiče, on jeste ovako dobrica, ali ima i autoritet. Znači, kako kažu, tako, mislim, bar ja, meni sve što kaže naredi, ja to i uradim. Mislim, ipak je gazda, šta mi je jutro sprigovarao? Kakva je to kafa, trebala si odmah da kuvaš sa šećerima. Kažem, pa ne može, baš za 10 ljudi piju neku i gorku kafu. Ne, za mene samo sa šećerom posebno. Onda je rekao, kako si mi to donela kafu bez tanjirića. I tako imao neke svoje prohteve, ali zaista su onako dragi i super se nalazi u ulozi gazda.